Dajana, Ivana i Jelena deo su grupe mladih svilajnačkih pripravnica koje će u narednih godinu dana u okviru svojih struka obavljati stručnu praksu u nekom javnom preduzeću u Svilajncu i tako sticati potrebna znanja. One kažu da na posao nisu dugo čekale nakon završenih studija. Ja sam diplomirala jedno 3-4 meseca sam možda sačekala, ali taman je se malo istvorila neka euforija da napokon počnem da radim. Radim u opštini u građevinskim investicijama. Čekala sam jedno 2 godine, tako da ovo je velika šansa za mene i pruža mi priliku da nastavim da radim. Trenutno sam u opštini, pomažem za korisnički centar i tako imamo projekte, bavimo se raznim nekim stvarima. Stvarno sam i želela da se baš zaposlim tamo i to mi je bila želja, ali eto, ispunila mi se moje očekivanje i ja sam prezadovoljna. Program stručne prakse u Svilajncu se sprovodi 14 godina. Stručna praksa je možda jedan od najbitnijih programa koje radi opština Svilajnac, posle nagrada učenika, studenata, zato što praktično dajete šansu mladim ljudima koji su se školovali da dobiju priliku da počnu svoj radni vek. I mislim da mi kao opština Svilajnac ne bi mogli da se razvijemo do ove mere da nismo imali ove mlade ljude koji su došli, vratili su u svoj grad, krenuli na stručnu praksu, posle toga se pokazali interesovanje, ostali na radnim mestima i praktično skoro svi ljudi koji sad rukovode opštinu Svilajnac su nekad bili na stručnoj praksi pre 15 i 16 godina. Više od 200 ljudi je prošlo ovim programom i ja sad mogu da kažem da preko 100 njih je dobilo, iskoristilo prvu šansu i dobilo svoje radno mesto. Program stručne prakse namenjen je nezaposlenim licima sa najmanje 4-godišnjim visokim obrazovanjem. Traje 12 meseci, a njegovu realizaciju finansira opština Svilajnac uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje.